Gdje ste ljudi? Dobrodošli u novu epizodu Minecraft preživljavanja. Kao što znate, u prošloj epizodi smo kopali između klipova. Ona stoka tamo je našla dijamante. 6 dijamanata si našao, a meni nijedan neš da daš. Ja ti bi dao iron. Dobro. Evo, u današnjoj epizodi ćemo da radimo kuću. Samo da pokupimo ovaj. Samo u ovoj epizodi ima da radimo kuću. Samo... Ma dobro je, šta pozdravljaš? Našao sam dijamante. Znači ja. A vi šta ti nemaš? Čekaj sam da... Evo meni muka oko da držim. Samo ako fici. Znači da ih držim kod sebe kao suvenir. Matija, izađi iz sobe. Jel ovo sad u klipu? Oba dvoje izađite iz sobe. Vlade, jel ovo snimaš? Da. Snimaš to oboje, izađite iz sobe. Da, snima sam. Nek čuju ljudi kako su neka braća i sestre napravili. U kakvim mi uslovima radimo? Jeste, ovo je nečujeno. Čekaj, moram malo dosvetiti. Ma gledaj, kucaju mi sad na prozor. Sad će mi pokvariti cijel klip, garantujem ti. Ljubravljen. I kad bi mogu... Kucaju na prozor. Pa jes! Čekaj, čekaj. Danas sad ću da uzmem da pravim kuću. Čekaj, znam kako ću da uradim sve, nego prvo dostim sve stvari. Našao sam dijamante, Slušaj, ne nabijaj na nos, zato što da najebeš. Sad ću napravim dijamantski kramp. To je najbolje. Najbolje, naći ću ih ja, polako, ima vremena za mene. U stvari neću čuvat ću dok ovaj... No Nelu, ajoj! Jer je trebao metalni pikeks, ja napravio iron pikeks, sad imam 3. Još što radim kameru da ti pokažem. Šta, mrđubredno nabijaš mi na nos. Sad ćeš vidjeti. Sad kad ja tebi nešto nabijem na nos. Ja imam full iron od... noć. Čekaj, treba mi mati. Samo da znate, on je cheater. Šta cheater? Ti si cheater. Ti ćeš sad da... Ma neću, idem sad... Čekaj, ovo mi ne treba. Njoj, bluestone, znaš šta sam sve našao. To zla, brate! Imam ja to, slušaj, moram da idem da jedem. Tako da vraćamo se čim ja jedem. Aj, hoćeš ili I evo nas, ponovo. Znači ako, ovaj gospodin, predator je bio mnogo dobar, pa mi je dao 3 dijamanta. Pa sam htio da mu se odužim i išao sam ako pravio put, kad odjednom, dijamanti. Nemojte misliti da je kreativni 100%. Možda većina vas mislit će da je kreativni, ali nije. Evo, gledajte koliko dijamanta. Brate, našao sam ono, što se najviše spavnio, znači našao sam 8 dijamanata, mislim. Znači, bukvalno, samo što sam rekao, ja moram da ti se odužim, ti si mnogo dobar čovjek, samo sam naišao na dijamant. Kako ti meni to rekao? Idemo još malo da kopamo. Evo ovako. Vlade, zvaniti Viber. Ne Viber, nego Viber. Viber. O sad i donesem 100 za stoni tenis pa da učim ovo. Pa normalno. Jo, opet ovi. Je li gotov Vanja ručak? Dobro, publikom. Moja publikom. Dobro je, Vanja, znam da znaje. Vi da snimam, aj sad polak sa četom. Pa da, snimam, zamisli. Dami i gospodo, ovo je jedan prvokasni primjer mlađe sestre od tetke. Ko kaže, dobro. Moram da idem da mi ne pokvari ceo video, moram da odem, ajde, čao. I evo nas, ponovo smo došli. Sada, ja sam kao što vidite počeo da pravim kuću. Sada, samo treba ovo da uradimo da nam bude paralelno sa podom. Ja i parkour smo obrnuti stvari. Nima snijeva ko nije. Evo. Sad ćemo... Sam da vidim gdje je tako tu.
tu, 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 tu će i ovdje, tako to, da voda treba se popuni. Može i ovako, samo da je popunjeno, ovo treba, vidjet ćete zašto kasnije, ovako. Evo, sada, kako će ovo izgleda, znači tu, čekaj, idemo korak nazad, tu, i tu. Ovako. I sad ovo ovdje bi mogli ovako i tu, da zatvorim okvir, evo. Tu, tako, sad će nam trebati ono što ga nemamo. Imaš drveta? Ne znam. Nemaš drveta? A ja mislim imam kuću. Dobro, odoh ja kod tebe, otizmem drvo. Ajde. Trebaju mi daske. Pećemo to ovako. I da. Samo da vam kažem, uskoro će biti jedan giveaway. One koje ne znaju, znači da ćemo uskoro davati premijume. Evo, ovo će biti dovoljno. Čekaj, čekaj, što ovdje imaš? Ovom ovdje počeo. Gdje? Evo i kokoške, da ih ubijem. Nemoj mi roditi u kući. Imam tamo u korpu specijalne rude. Gledao sam, sve sam ih ako si bio radoznao. Evo, Ali čisto sumnjam da... ne sumnjam. evo ako. Znači vi ste, da moji ljudi, vidjeli kako se mlađi brat i sestra ponašaju prema starijem bratu. To ne valja. Ako znate, ako imate mlađeg brata, sestru, kao što imamo ja i ovaj gospodin Predator, samo što imamo Rubin! A? A dobro, Rubin. Znate, ljudi, ja sam čuo da je Rubin najređa ora, a mi smo našli ja sam našao barem, super, imam pečenu pilotinu, ja sam barem našao 10 rubina. Šta lažem, dobro, imam 9, ajde. Samo jedna isplaka, ne kažete znate ljudi, nego znate. Samo ti kažem, ne čujem te nešto dobro. Skroz si Kad su od mutan. dijamanti, nema lažem. Skroz si mutan. Ajde, ako hoćeš popravi glas ili ćeš da ovo okačim na YouTube pa da vidiš. A joj, znam. Dobro, ja mislim da će nam ovo biti dovoljno. Kako mi čuješ sad? Sad si dobar. Sad? Sad. Pa vidi. Sad ćemo uzmemo ovaj spruce wood. Tu. Ne to. Joj. Samo moment, izvinite zbog. Nemoj da mi je kušao ovamo! Došla vanji drugarica, sad sam ga najebao. Evo, ovako, sad, možda dođeš kod mene? Treba mi stručno mišljenje. Da, dobro, znam da treba sve da gradim s početka, ali... ali eto, zanima me tvoje mišljenje. Ajde, izađi s te pećine, ti samo kopaš. Evo ga pao, ovdje se popne kod mene. Tako. Ostaje sam to speče, šta ti treba? Da dođeš kod mene. Gdje si? Sve umrat! Ja ne smijem umrat. Ajde, on izađi s servera. Ma znaš vamo. Hoćeš da izađem ili dođem? Ajde, prvo izađi pa poslije dođi. A što mi nešto zalagalo. Izašao. Evo ja legla spavam. Ulazim. Evo ako. Znači, ovo je 9 minut, valjda si... dođi sad kod mene.
dao sam ti ove daske drveta, one mi trebaju. Oh, fuck. Kako sam se prepuo sad? I sasvim slučajno imaš li bijelog drveta? Sasvim slučajno ne. Čekaj, imam li kosti, trebaju mi kosti, ne znam. Ajde dođi kod mene, traži. Ja imam bijelo drvo sadnicu, ja mislim da sam u prvoj epizodi išao našao ga tamo. Dođi vam gore. Čija pile ovo? Moja. Da ubijem? Ne. Nemoj moj pila da diraš. Šta ti misliš, kako će ovo izgledati kad sve završim? Popio sam gore. Vidi šta sam ti uradio. Gdje si? Vidi šta sam ti uradio. Ali dobro, to nisam ništa slušio. Nego sam nešto dogradio što će ispred veoma loše. Evo ovako, šta misliš kako ovo izgleda ovo gore? Sad spustiš se odozdo. Kad ako gledaš. A iznad njega kaldrma. Pogledaj kako izgleda to. Meni se mnogo sviđa. Kao sladoled, ima 3 sloje. Pa dobro to. Slušaj me sad, viš ovaj čest što sam ja otvorio. Dobro. Uzmi sve stvari iz njega. Pa ima 5. Ima 5 dijamana. 6. 6? A 5 sam ja našao dijamanata. Evo ovako. Pa šta da radim ja sve? Pa to je ono što si ti meni dao. Pošto mi ne treba... Pa nisam ti ja 6 dao. Jes. A joj ti mi dao 3. Daj vrlo ti. Pa budale, ja vidim šta će mi 6. Šta da uzmem ovo? Pa da, to je tvoj. Ok. Hvala. Tako da ne budemo tako. I kako si sviđa ovo? Pa super je. A kako ćeš, hoćeš sad sve od daske ili? Ne, vidjet ćeš sad ovako odavde, pa sljedeći sloj idu ovako 3 sloja stakla. Sve idu. I tako da imam kao pogled, ovdje će bude, kao sad je pokažem, ovako ovdje ima da bude... A što nemaš s ove strane ovaj beton? S druge strane nemaš ogradu. Ma nisam završio, završit ću to. Dobro. Nekad kasnije, samo ovako sad... Jel treba na lava gore? Ali ću da je začepiš. Aha. Čekaj, imam ja kofu. Pa ću ja da je... Imaš ti kofu? Uzmi pa je ti začepi pa stavi negdje. Lako će ovdje izgleda. Ok. Meni ovo baš dobro izgleda. Sada samo da vidim ako dadem. Super. Eventualno mi treba još koja daska drveta i moram dubijem kog skvida. There is the squid! Squid! Evo ga, 12. minut. Evo ovako. Lijevo. Još jednom da se oprostimo od vas. Hvala vam što ste pogledali ovaj video. Ako vam se svidio, bacite like, subscribe se na kanal. Ako želite još. Naravno, like Facebook stranicu. Ćao! Reci ćao. Poz. Reci ćao. Poz. Reci ćao. Đubre jedno. Vidimo se.